Radoslav i Đurđenka. Ovo nije Radoslavova priča, iako je vizija i misija njegova, nego suprug jednog bračnog para koji je odlučio da od porodičnog imanja napravi mesto iz bajke. Ovde smo sada i volila bih za početak da mi kažete kako je zapravo započela ova priča. Pa ova naša priča, jer ja bez nje, to nije to, znači, da budemo iskreni. Tako da, u principu, ova ideja je, znači, 2004. godine bila kao ideja da se stvara jedan prostor za muziciranje, za rock svirke i da bude prostor za porodično druženje. Znači, od te 2004. godine do 2011. se ideja razvijala i 2011. godine sam ja došao na ideju da napravim jedno malo naselje, kućica, samo što je bio problem napraviti kućicu da bude mobilnog karaktera, da zadovoljava sve građevinske norme, a da ja nemam problem sa inspekcijom, znači to je bilo, glavni uslov je bio taj. Tako da u principu došli smo do tog termoarmiranog zida i to je tako krenulo onda, znači prva kućica je napravljena 2011. godine. Znači, a ideja, sama ideja, ja verujem da je to krenulo, znači, od mene kao nekog koja sam kreativan i od nekoga koja je, ja to kažem, neka viša sila me je vodila u svemu ovome, oko ovog jezera, oko planine, oko ovog svega. Tako da ja smatram da je tu neko umešao svoje prste, ali ja sam bio taj koji sam izvodio te radove. Koliko je on kreativan, toliko ja nisam, ali ga razumem i znači pratim ga. On meni mora sve da objasni kako i šta, aha, onda ja to prihvatim i radim. Znači, sve što je predložio, do sad je ispalo dobro. Evo, već koliko od 2011. od prve kućice do sada mi trajemo. Mi smo krenuli da ovde napravimo par kućica, da se bavimo izdavanjem porodične varijante, vikend varijante. Međutim, nas je odvuklo skroz u proizvodnju. Sad, recimo, onom tamo panju, ja vidim kućicu. Znači, ja jednostavno koristim sav taj oblik koji u prirode vidim, ja koristim, ali poenta u tome da vi morate taj oblik napraviti tako da napravite je iskorišćenost. Znači, lepo je to kad je to. Da, da ona bude, znači, ekonomična, znači, bude praktična. Ona jeste lepa, ali morate imati, znači, prostor u kojem ćete moći da budete. Znači, mora biti funkcionalno. Da. Tako da, u principu, inspiracija je u prirodi. Iskopali ste jezero, jeste želeli da napravite... Da. Neki svoj mali raj. Ideja jezera, pa ja kad sam rekao ideja jezera i napravio sam, znači, maketu jezera i maketu planine. I onda sam nacrtao i onda je supruga i ćerka kažu, wow, pa daj, moguće da ti to sad gledaj. Rekao, apsolutno, znači sve što se nacrta, to mora biti izvedeno. I faktički kako smo pravili jezero, tačno me vodilo nešto, kako ga treba da ga napravim, kako smo pravili jezero, onda sa tom zemljom koju smo imali viška, smo pravili pećinu. Tako da imamo dva velika objekta na placu, vrlo iskorišćena. I sad to jezero, tokom, znači, zadnje tri godine je poribljeno sa jedne tri male ribice i sad mi imamo u jezeru milion malih ribica i to su ribice koje mi hranimo, koje nam daju nekakvu duševnu hranu, one komuniciraju s nama, mi imamo ovde ždralove, imamo divlje patke, imamo tu i belouške, žabe. Znači, ne čenaju, svi svrate, ja? Sve, znači, sve vode, životinje, da. Sve životinje nama ovde nas obilaze, evo, opet je, vraćam se na njega. Kako pogledajte ovo, znači, ovo je savršeno, tačno da. Znaš što treba. On je sad nije pozvan, on je došao sam. Naravno. Rade, veruje u sve što radi. Da, on veruje, a ja ga samo pratim. On je vizionar i on daleko napred vidi i sve to ostvari što vidi, a ja podržavam, pratim. I vidim da je to. Pa čekajte, li učestvujete, što vi podržavate, niste vi samo podrška. Sve ovo je sve ručno oslikano, dakle, naučili ste tako, i vi tehnologiju. Sve. Samo ne varim, inače sve ostalo radim. Naučili? Sve. Ona malo pre rekla, vera u sebe, to je jednostavno pobedilo. Morate verovati, ali maksimalno verovati u ono što radite i nema. Znači, ako verujete u sebe, znači vi ćete stvoriti ono što ste zamislili i to je tako. Mi smo to dokazali, mislim, to je definitivno. Dobro, moramo da pokažemo ovaj put. Iskopali zemlju, napravili jezero i kako je nastao onda ovo brdo u sred ravnice na Čeneju?
Da, to je drugo brdo po veličini posle Fruške gore, da. Jel? Aha, dobro. Šalimo se, znači ima i Mašorinski breg, tako da. E sad ovako, ideja za jezero, znači je ideja koja je proistekla. Ta zemlja koja je kopana, jednostavno je dovedena, znači u ovu našu konstrukciju, napravljena je prvo konstrukcija, podkonstrukcija, i onda smo zatrpavali, znači stvorili smo jednu pećinu. Što znači ona bila ideja, znači ja sam zamislio pećinu, hoću pećinu. Da. Pa, samo se nadovezuje, znači zemlja, višak zemlje, šta ćemo s njom? Pravimo pećinu. A i znate kako, izvinjavam se, da? Pošto su kućice trebala biti ovde, za vikend varijante, pada kiša gde će ljudi da roštiljaju, i onda smo mi u stvari jedan centralni roštilj osmislili i tu zemlju da iskoristimo. Da. Sad ja vratim Kremenović, Kremenko. Pa to. Ovo je pećina! Ali sve se samo, ja ne znam, znači ja sad neko objasni to se. Znači neko da mi objasni zašto to tako, verovatno ne znam. Znači nije to nikakav biznis plan, nego se sve spontano dešavalo. To su samo dešavalo spontano, jedno s drugim. I tu je opet upotrebljen, jel, materijal, da kažete, ova pećina? Da, pa ova pećina je predviđena za sankanje, ne znam da ste primetili, ona ima svoj pad, ima vidikovac gore i onda mi se tu sankamo kad je sneg. Stvarno? Znači nije samo da se roštilja, nego da se sankate. To je sankalište gde, deca, kad se budu sankala, faktički, kad se faktički malo smrznu, ulaze unutra i onda pravimo... Upalimo vatru, tako je. Ugrejemo se, ja to mislim. Ugrejemo, malo popijemo čaja, malo ko je gladan, pečemo nešto za dečicu, tako da ovde može da sedne 36 odraslih ljudi, a ukupan kapacitet, ja mislim, negde oko 70 ljudi, znači da može da se smesti. Aha, i to je... Mi smo već to imali, mi smo imali, znači sa decom smo imali izlete, tako da deca su ovde tražila Deda Mraza i ovde su ga našla. Baš ovde? Da, pećini. Ovde su ga našla. E, ovo... je sada jedno posebno mesto, gde igračke postaju stvarnosti, postaju iz bajke, jel, ovaj, za život. Sve ovo što vidimo ovde kao igračke ste vi zapravo realizovali, ali ja moram prvo da vas pitam šta je ovo. Sve ovo mogu da razumem, ali razumem šta je ovo. E, ovako. Ajde, pokažite mi. To je igračka. Dečija igračka. Iz koje mi izvlačimo inspiraciju. Kako inspiraciju sad, recimo? Recimo, ovo je sad oblik koji neko zahteva i kaže, da li ti to možeš, naravno, mi to radimo. Znači, ovo nam koristi, znači da možemo sve oblike da, koji nam padnu na pamet, da provedemo u delo. Znači, to vam je, znači... Dobro. Pa kako bih ja rekao, to je otprilike neki 3D animacija. Znači, uživo. Evo vam je, znači, oblik i koji mi, znači, sad dođe čovek, kaže, izvolite, hoćemo da napravimo kućicu. Hoće da bude dakle, da ovako kao petu. Znači, ja jednostavno napravim s ovim oblik i onda je prebacujem na moj crtež i to je to. A ovo? A to vam je isto to. Znači. Aha. Znači, tu su sad, znači, razni uglovi. Razni uglovi imate, razni, znači, što kažu. Ova, dobro. Sfere su u pitanju, polusfere, i vi faktički s ovima dobijete isto ono što s ovima. Samo što je ovde sfera u pitanju. Ovde su pravolinijske. Šta su igračke, molim? To vidi samo on. A, dobro. Ma nije, ja mislim da to vide. Vide to ljudi. Dobro. Ja vidim samo da je šaranjim da je dečja igračka, jel? Da, igračka, dečija. Ali dobro, to je sve potpomognuto ozbiljnim inženjerske radovi. Imate zapravo tim ljudi da, koji to... Da, imamo apsolutno tim, znači stvarno imamo tim ljudi koji nas prati, znači od naše inženjerke. Mogu da spomenem, znači, da gospodju Jarmilu Šašanski, znači, od ljudi koji se bave, znači, izvođenjem radova, to je Deni, Deja, od ekipe koja, znači, čeke polako. Dobro. Polako. Ona je iznad, znači, ona se nubra, ona je iznad. Znači, ona je iznad čak i mene, znači, jer bez nje ovo ne vredi ništa. Ona toliko ima strpljenja sa mnom da to, ona zaslužuje više nego ja. Sa mnom treba biti strpljiv. Ona to ume. Od ovog je počelo, jel? Jeste. Našli igračku? To je igračka koju smo uzeli na najlon pijaci i ona nam je poslužila kao reper za, recimo, ovaj brod napolju. Dobro. A ova druga maketa, sad ću se na nju osvrnuti, to vam je otprilike jedan, što kažu, na jedan po pitanju oblika ovaj brod maketa i onaj brod, to je isto. Napravili i to je to? Da. I onda ću se sad vratiti na onu priču što sam vam objašnjavao, da to može da bude plovno. Da vidimo ovo, jel? Znači, evo sad, dozvolite samo. Aha, izvolite vi. Znači, evo sad, recimo, ovaj brod u redu je van,
Ovo su pontonska plovila koje se sklapaju i ovo vam je pontonsko plovilo koje je spremno za transport u saobraćaj. Dođete, pustite ga na vodu i faktički on dobijete pontonsko plovilo 12 metara puta 5,5. I faktički s ovim brodom, putem navlačenja, dođete, stavite brod i vi ste spremni za plovidbu. Pričali smo na tu temu. Ali se vi lepo igrate, Đurđinka, dok mi samo pređemo do ovih kuća, zapravo ovo je vrlo zanimljiva priča. Da, da. Ja bih vas volila samo da mi donesete onaj deo, jer gledam, ne znam šta je ono. Rale, samo mi objasnite, dakle, šta je ovo? Ova maketa. Ova maketa? Maketa nam je, znači, otprilike prikaz kućice koja je trebala da se radi, znači, pitanje Latinska Amerika i bio je zahtev za kućicu od 188 kvadrata. I faktički mi smo izradili jednu maketu i došli do, znači, vi faktički imate s ovim, znači imate modularni sistem gradnje. To se zove modularni sistem gradnje. Da, modularni sistem gradnje. Znači, otprilike imate sad ovde, otprilike sad imate ovde 8 modula, znači što ovalnih, što pravolinijskih. I vi spajanjem tih 8 modula, spajanjem, dobijate stambeni objekat u veličini 188 kvadrata. Naša tehnologija je upravo to. Naš zid je 62 puta lakši od betonskog zida, a struktura je ista, čvrstoća je ista. Znači, energetska efikasnost je mnogo veća i statička stabilnost je izuzetno velika. Znači, to je sve potkrepljeno papirologijom. A vi ste se samo igrali od, kako ste vi, Đurđinko, rekli, od postojećih delova, spojili materijala. Mi smo stvorili lančanu reakciju. Znate kako, vi ste napravili materijal i sad iz toga proizilazi sve. A šta je sad prednost? Znači, ovo sve može da se sklanja, ali tako? Suština tog zida je upravo to, što vi možete krovnu konstrukciju da sklonite. Znači, tu idu sistemi, znači, hidrolike koji to sklanjaju. Vi, znači, sad da sklonimo sve ovako. Što bi se reklo, sve dihtuje, nema potišanja. Dobro. Sad recimo ovako. Evo, sad sklonimo. Dobro. I? I vi sad imate otprilike prikaz tog prostora koji je, znači, to je 188 kvadrata. Središnji deo prostora je predviđen, može da bude za baštu, možete staviti bazen, možete staviti dnevnu sobu, šta god, znači, i vi okolne ove prostorije koristite za stanovanje, ali ovo centralno koristite kao dvorište. I onda dođe zima i poče kiša, a vi lepo vratite krov. I to je to. Kao kućica za barbike, meni ovo deluje, kao kad se deca igraju po pravilu. Pa svi se mi ovde igramo. Aha. Znači, dete u nama ovde govori sve. Vi ste dete u vama, ili tako? Dete u meni govori da meni ovo izgleda kao kretoš. Eto, to je taj zid. Kao kretoš, otprilike. Pa kretoš, da. A to je to? To je to, to je taj zid. Znači, to vam je sad nova tehnologija. Znači, to je poliuretanska pena, livena, znači u armaturnu žicu, mrežu. I faktički vi imate zid koji je sad spreman za nanošenje. Lagano. Recimo sad da je betonski, vi ga ne bi mogli tako nositi. Pa naravno. Ali da se pravim kao ovo, da dokazujem. Sad moram da vas pitam nešto. Znam da sad radite na nečem jako važnom. Na jednom projektu koji, o kom ne smemo sada da pričamo, zato što je u fazi zaštite pravne. Tako je, tako je. Jel' tako? Ali mi obećajte, dakle, to je nešto što smo imali prilike da vidimo i žao mi je što nećemo podeliti sa gledaocima. Ali da li ćemo to imati prilike da budemo prvi kada bude gotovo? Zato što će biti nešto zaista nevjerovatno. Pa gledajte, Ksenije, vi ste neko ko je došao do nas, koji je osetio ovo sve. Znači, vi ste jednostavno osetili priču ovu našu. Znači, i vi ste neko ko je deo ovog tima, to sigurno, i cijela ekipa vaša. I svi ljudi dobre volje su deo ove priče. I svako će doprineti u sebi, od sebe, najviše, što može u ovome svemu. Tako da, naravno, vi ste prvi koji ćete biti obavešteni u svemu tom. Jeste vi jedini u svetu koji rade autogram? Pa mi imamo zaštitu patenta, znači patent vama kaže da je to jedinstveno u svetu, patent. Patent, imamo dve tehnologije, imamo sa stiroporom, imamo sa poliuretanskom penom. Znači, trenutna ova tehnologija, sa što vidite, ovde dole što je bilo, znači, ona je na međunarodnoj zaštiti, sad je u postupku međunarodne zaštite, što znači ceo svet, znači, je pokriven. Znači, vi imate nešto što patent vam kaže da je to zaštićeno na celom svetu. I da je jedinstveno u svetu. To patent kaže. Ovo ovde društvo što vidite, to je društvo koje mi se znamo i ceo vek. Gospodin Basista i ja smo obdaništa zajedno, a i sa ovom gospodom sa Krise se znamo već oj, oj, oj godina. Đuđa,
ona je stara zvezda naše scene i gospodin gitarista, ovo nam je pojačanje, isto stari muzičar. Pa ništa, mi ovo sviramo za našu dušu. Znači, ovo nije ništa komercijalno, to volimo što kažete radite, a to ispunjava, oni imaju svoj posao, ko što ste videli. To je za našu dušu, volimo to. Sklanjamo se malo iz ove ludice u kojoj živimo i dolazimo ovdje, eto, uživamo jedni s drugim. Od svih bajkovitih oblika kućica koje su već, pa ima ih svuda. Ima ih. I žive svoj život, žive svoju priču. Je li brod najveća želja, zamisao i poslednja ideja? To je bila želja. Pa Boga mi, ta želja je bila jedno 6-7 godina sigurno. I to se ostvarilo prošle godine, građen je jedan brod, ovaj naš, građen je još jedan brod za Sloveniju. I sad ima još jedan mali koji će to biti u transportu, tako da ovaj je vrlo zanimljiv brod, jer on će biti brod koji će moći da se transportuje, znači sa autoprikolicom. Što znači, brodovi su mi nekako šlag na to. Mm-hmm. Gde su sve ovaj, pečurke? Pečurke ima najviše, ali pečurke, brodovi, gde su kućice sve otiče? Pečurke imamo Slovačka, Slovenija, Hrvatska, kod nas u Srbiji. Subotica. Tako? Subotica, Niš. Da, Subotica, Niš. Tako da, pečurki ih ima najviše, ali ima i tu Ivica i Marica. Ona je dosta interesantna. Tako da, naših objekata, znači imamo naseljima u Sloveniji, Rajska Vas, oni su faktički korisnici, dvugodišnji korisnici naših kuća. Imate u Šibeniku i imamo isto naselja, Vrbnik je isto naše kućice, ima Surduk, ima naših kućica, znači... Čekajte, na Spensu kokica one, da, to je vaše, jel? Pa i sad sam se setila, da. To je naše, to je, devojka je došla i u stvari bračni par je bio. Da. I hteli su kućicu za fiše, kućicu, kako što da je. Ovo je kao Noevo barka, a nije ništa slučajno, jel? Nije slučajno, naš plac je, suprug mi je rekao, dužine, širine kao Noeva barka. Da, verujte, tad se merilo u laktima, 15.000 lakata je bio Noeva barka. Sad se meri u kvadratnim metrima, sad ovaj plac je 15.000 kvadratnih metara. Dobro, lakat jeste manje, ali 15.000 neće. Sve se poklopilo. Pa voda. Širina, dužina placa, je to je to. Pa brodovi, proizvodnja brodova, eto, sve mu se nešto pa ždralovi, strana. Divlje patke, životinje, nema ovde, znači zečeva dole, imamo donje dvorište zečeva, ogromni zečeva. Oni dolaze, jedu, niko ih ne dira, oni nas gledaju. Idu svojim putem. Ko što je ovaj mali došao priča? Jel biti dosadan svojoj mašti je onda vaša priča? Da. Maštati i biti dosadan tom. Da. I primenjivati. Da, kako da ne. Mi smo srećni zato što oko nas priroda buja, radi svoj posao. O prirodu koja radi svoj posao. Mi radimo što volimo. I mi smo deo te prirode i mi imamo inspiraciju iz te prirode. Mi smo kreativni upravo zbog toga.